Jedan siromašni drvodelja imao je dvoje dece, Ivicu i Maricu. Posle smrti svoje žene, rešio je da se ponovo oženi, verujući da će tako svoje deci naći novu majku. Jedne zime, kada su gladi beda bile veće nego obično, žena nagovori muža da decu odvede u šumu i tamo ih ostavi. Ali nestašni Ivica prisluškivao je njihov razgovor i dosetio se. Napunio je džepove kamenčićima i sve vreme ih putem bacao. Kamenčići su svetlucali na mesečini i brat i sestra su lako pronašli put do kuće. Otac je bio duboko nesrećan što ih je morao napustiti. Kad ih je ugledao, dočekao ih je raširenih ruku, plačući od sreće. Međutim, maćeha nije mirovala, sve do ga nije nagovorila da ih ponovo odvede i to još dublju šum. Ovaj put, Ivica i Marica mrvicama hleba su obeležavali put kojim bi se vratili kući. Ali do večeri, ptice su pozobale mrvice i tako se dvoje mališana našlo samo i zaplašeno u mračnoj noći. Umorni od pešačenja, seli su pod stablo i zaspali, nadajući se da će im sutrašnji dan doneti više sreće. Čim je svanulo, pošli su nekom uskom stazom i stigli do obale jezera, na kojem su ugledali labuda kako tužno cvili. "Šta ti je, labude?" upita ga Ivica. "Teran mi se zabu u nogu i ne mogu da plivam." Marica se odmah lati da mu pomogne. Pažljivo je izvadila trn i previla ranu. "Hvala, Marice," reče joj labud. "Nadam se da ću jednoga dana moći da ti se odužim." "A kuda ćemo sada?" upita devojčica brat. "Tamo, duboko u šumi, vidim neku svetlost. Možda to svetli neki prozor. Pođi sa mnom i ne plaši se." Uputivši se prema toj svetlosti, brat i sestra stignu do neke neobične kućice. Zidovi i krov bili su joj od čokolade, a prozori od šećera. Ivica i Marica odlome komad krova i tako utole silnu glad. Ali nisu znali da u toj kući stanuje stara veštica koja je mamila izgubljenu decu. I zaista, ubrzo se ispred kuće pojavi neka žena. "Uđite, dečice, uđite da se odmorite. Kuća mi je puna kolača i bombona. Možete jesti do mile volje." Ivica i Marica uđoše ništa ne sluteći. Ali tek što je za njima zatvorila vrata, starica je zgrabila Ivicu i strpala ga u kavez govoreći pri tome: "Ostaćeš ovdje dok se ne ugojiš kao ćuran, a tada ću te pojesti sa pečenim krompirom." Možete zamisliti kako se osjećala Marica. Ali oštroumni Ivica veštici je svakog jutra pokazivao pileću kost da je uveri kako je još uvek mršav. Kad joj je dojadilo čekanje, veštica je rešila da ga pojede onakvog kakav jest. Naredila je Marici da joj spremi lonac i ugreje vodu. U času kada je veštica prišla loncu sa vodom u nameri da je posoli, devojčica ju je zgrabila za noge i glavačke bacila u kipuću vodu. Ne oklevajući, pronašla je ključeve kaveza i oslobodila Ivicu. Pretražili su kuću uzduž i popreko, ne bili pronašli veštičino blago o kome su toliko slušali. I zaista, u jednom kutku podruma pronašli su džak prepun zlatnika i bisera. Pošto su napunili džepove, Ivica i Marica su pobjegli iz ove strašne kuće. Hodali su čitav dan i noć. Već su počeli da očajavaju, verujući da nikada neće pronaći put koji vodi njihovoj kolibi. Kada odjednom začuše kako ih doziva labu: "Deco, prevešću vas na drugu obalu jezera, dođite." Najpre je Maricu, a zatim Ivicu prevezao preko jezera. Pošto su mu najtoplije zahvalili, krenuli su dalje
držeći se za ruke. Ubrzo su ugledali očevu kolibu i oca na pragu. Čim ih je spazio, otac je radosno uskliknuo. Deco moje, nikada vas više neću ostaviti. Nikada se više neću odvojiti od vas. Veselju nije bilo kraj. Ivica i Marica su plakali i smejali se od radosti, a zatim su mu dali zlatnike i bisere, govoreći: dragi oče, sada više ne treba da se plašiš gladi i zime. Sada smo bogati. Sazidat ćemo najlepšu kuću u kraju i živet ćemo uvek zajedno, bezbrižni i srećni. I tako je i bilo.